С кем играешь ты? Кто, я? Да, чекай, или мене Клас купила. Соло. Значи Клас учите Соло свій на сервер, геймінга. само да им. Знам. Чакай, само да Пусти им мене. оче неко да овај, само да им јел Starman овај, пошто сам се догорил с ним. Мале. Majmune, nemoj da me smaraš, retardirani. Samo da nađem nekog da ti imam. De. A nađi bilo koga, ja ne mogu svaki game kako ti hoćeš. Ali ko Kak ti drugi ide? strima, jebem ti mater. Ovo je Rage Pump. Da, on ti je doveo sve igrače. Ko je taj Alex, nikad Ulazim. nisam za njega, ali cijelom I s kim da bakar. ti imam sada? Starman Sera igra, Ruitex, jebem li mu... Kako će dobiti blok, jebaću mu mater sada, eto, boga mi. Samo da imam na team speaku. Ali veruj mi, ako upališ stream, minimum 10 ima da dovedeš i bit ćeš... Ali s Aj kim da samo igram, kako. debilu, jesi retardiran? Sa mnom. Hoćeš ti da igraš? Pa da. Dobra, ajde. Sad ću igrat sa onarom, jesi ti imaš neke psiške probleme, tebi ga nizam iz tuki, ja? Neće Hoćeš da ti, abuse. šta imaš ti? Došlo tebe niko ne Ajde. zna, ja nemam ništa s tim. Ja, sviš ova klauzija. Kog niko ne zna, mene. Tebe, jok. Zdravo kralju, pozdrav kasi. Znači, uđite svi na server, nemoj još da startaš, majmune. I Znači... daj mi IP, jučte u chatu 26 Pisao puta sam za IP. IP u bre, u naslovu IP, znači napišem naslov 5 puta IP jebeni. Znači vetron.serv.nu. Kurac. Znači, ja dođu arenu, ja na jande, to su. De, na vetron? Na vetrovom, da. Ne znam, jel moram onda opet da se loginam? Pošto mi streamam. Ne znam, ne, samo piši košnica arena, košnica UHC. E, dobro, ajde. Dakle, Da li je ovo nema veze za Valux ili minus. Vetron, to se ja pitam. Duel. Čekaj, čekaj, za zabavu mi sve, sačkaj. Čekaj da Dobro, odigram ja zahtjeva jedan neko. prvo. Nula, nikog nema, jebote, šta je ovo? Tu sam ja, ajde, bilo je. Što mi frejma. Oh, 5 FPS-a. Oh. Čekaj. Mi je FPS kad idem na nekom bursu. Sačkaj, Pet znači. scena. Znači uđite svi na server, ne znam ni koliko gleda, ali dobro. Znači uglavnom uđite svi na server. Pošto. Da, nije Evo premium server, šeram ti znači. stream. Uđite svi na server. Čak da ima kakav je practice. Sačkaj, Jo. frame, ajde, ok se pomaknut. Jo, kako Sačkaj. baguje. A jebi ga. Mi ne Ajde, mogu to da što stavljam baguje. blokove, kako je retardirano. Ko si Meni si nije, retardiran? ali Ne mogu da stavljam blokove na... Kozik, čekaj, sam je se zabavio, sačekaj, sad ćemo A njega. stavite čuhace, ajde. Evo ga, da sam da spravim inventor i bam bam, ajde leti. I opet mi zaframalo. Au, kurac. Jutar kad imam virusa, 8 VPN-ova, svaki drugi ima virus. Vidio ovo opet. Moram ti killat, idemo... Znači, uglavnom imate i arenu PvP, tako da možete da dođete, dobra Iskar je arena. VP open, čuo sam. Dobra je arena. Samo ovo za blokove. Či igram buildu HC, ne mogu da buildam. Mrš na akciju, bježi tamo, ajde potu da te poderem. Ovo nisam u život znao igrat. Nisam na mene kao. Bilo, ne mogu ni lavu postaviti, pa šta Malo ću ne ja radi dobiti lava, sword? a, retarde. Road sword. Road sword, Ozi. a. Aha, da, Uđite vi na izvini. UHC, znači mi igramo arenu. Možete i arenu, Za možete i practice UHC. nemoj da mi se radi, to je radio Skulenko, njega pitajte. Skolem koji je sve radio. Ti je Baš. baš lep. Kozi, on tebe iskoristam za igrače. I Ko? Nakića. Oh, nemoj, nemoj, imam je neku srce, stani. Dođite na arenu, znači da se duelamo malo pre nego što počnu HC. To jest imate još 3 minuta i znači posle toga ostalo je još 3 minuta pre nego što počnu HC. To samo da napravite timove i to je to. Znači ono dođite na server baš lepo. Sviđa mi se arena baš, mislim ono kao na Ruitexu kad igrate u HC isto tako.
Tako da. Zato glo čovjek. Pojao me lik. U nebo je letio. O, nosi me na kretelj. Patka me, ne pukao mi fishing rod, isu. Joj, alaha mi se rada. Štime, štime ja sa tebe. Sam moram biti jedan ko nema crosshair. Oša, e, 20 playera, Gigi. 20 playera na UHC-u. Ne, ovako, ceo network. Znači, uđite na arenu, idete kosa cet arena. Ima 4 online areni, znači možete me duelati tu dok još ne počne UHC. I posle toga znači da... Da ovaj... Da, znači da uđete, da igrate timov 2 UHC, pošto baš dobar server, meni se sviđa. Znači bukvalno imate kao Ruitek, samo malo manje igrača i baš onako sve dobro. Tako da, možete slobodno da joinate dok je besplatno, uskoro će da poskupi. Tako da... Pozdrav Adma MC, pa poskupit će ulaz na server. Šalim se, to je pre-made practice, pa nema veze, miksaj ono, ako hoćeš igraj, ako nešto ne moraš, to je to. Nije bitno, ne moraš, znači ne moraš samo da se ono, znaš, nije bitno, ako neko se potrudio malo oko servera, nije bitno kako se potrudio, drug mi je tako da eto, ono, streamam za njega samo da bi vidjeli igrači server, pošto ništa nije manje zaslužio od Ruiteksa i od ostalih servera, tako da eto, sve radi lepo, ne baguje server. I tako da, eto, zašto ga ne bi izreklamirao? Nema veze koliko se neko potrudio, razumeš, ako mi je drug. Već ako pričam s njim već dve godine, razumeš. Nije bitno sad da je on nešto tu kodova, neki kurac, razumeš. Ovaj pre-made practice nema veze. Ajde, duel još jedan pa idemo na ovu arenu. Duel na koju arenu, bro? Na UHC. Ajde. Znači, kompjuter mi toliko baga. Ja, ovaj start ovo. Pot, bože. A je sad na leti da ti da prezir pokaže to. Sad ješ. Uškoj, prijma mi. A daj, brate, starta ću UHC, koji kurac. Evo ga, hajde, skopio speedy to sve. Da. Hajde na leti. Vamo prele, vamo ovo. Znači, ovo je za sad sranje server, a valjda će biti i kasnije. Šalim se, dobar je. Valjda će biti isti kasnije. Ajde, dobar je server, ja igram, tako da kako hoćete možete i vi ući. Možete i pota igrati, mada nije preporučljivo. Čekaj, zapravimo samo opet. Ne može, ajde idemo na UHC. Ajde. Kao što vidite, teno sam ga, idemo na UHC. Znači vidite 20 igrača, mislim baš je malo, pošto server ima sve isto kao Ruitex i ovi ostali koji dobiju po 100 igrača po gameu. Nema žuk na cheatbreakeru, ne znam kako ti pomognem stvarno oko toga, sad ćemo mi da uključimo nešto ovdje. Šta je nas kaži, ne znam. Halo, klozi. O. O, imaš tačka da rrrrrrrrrr mc. Molim te. I dođu na main account. E, hvala ti. To, najmune, klozi. I ko je ovaj dbt dude? Lozi, ko je to? To je onaj kancer sa zona. Onaj stav što sam mu ja dao pa mi se ulizivao dupe za admina pa sam ga demoto pa je tupeš. Eto to. Au, koliko jadan stav. Aaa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 a
U 9 hosite, počne mislite i Jasko popodne, i Jasko isto popodne. Ej, o toga još pitat, ali da se ne naljutiš. Šta? Je li istina da je Jaskov tata poštar? Ja mislim da jest. Jest istina. Oj ga, sredek se tako znam zazaj. Ej. A čekaj, Jax je u Srbiji, ali tako? Šta? Je li on Bosanac u Srbiji? Bosanac. Mogu sam prepasati. Sad ću joj dođem da šeramo. Ne valja server, majmune, gledaj šta uradio. Ej. Gledajte kad neko prekopira zonu, izbog neko ne plugne. Nakiću. Ej, fanat. Evo ga, Lucky, moja prijateljica. Jer igraš? Šta? Znaš,
Da. Zone MC, čime je Zone MC Vetron? Pa, ona je... Jer juri si starta? Ne. Idem na game, game TS da... Da kažem da dođu vam. A ček, ti to organizaš, šta? Pa ne, nego streamam, samo close je. Hoću da ga jebem. A, koliko igrača otprilike ima? Nem pa. A igrađu, kada starta? Sada. Aj, aj ti pol. Veteran točka se. Gdje je Jackson, malim, čekam ga 3 dana na TS da mi seta join plus još dobi knjima. Ej, ti bre, razvorim, šta je desilo se? Ti bio na Rutexu, noš? A, ma ja sam klito, Rutex ima već jedno... Dva mjesta, ja imam svoj server. Pa jesi vidio zašto su mene demotali, jebate? Man, Rutex će bi Grifan, pa šta ti kažem. Čim dođe Kić, opet ga Grifamo. To je šatri grata, okej. Razer Bitter. Šta je? A znaš li zašto? Majmune i... Ola, nisam ušao na UFC. Pa nisi. Klozi, ajde, batliste je Lucky High-a. Te imeš. Zašto vredna pčelica? Koliko ti abuzaš, glupane smrljivi? Ne, šta ti je bre sad, majmune? Abuza, znači gledajte kako abuza lik. Već abuza. Njen je počeo game. Pinet kao kaže, ne znam, ne valim ja sa mnom. Skaterne. Znači i mene, morat s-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 
hvala. Po četiri, po dobra. Četiri uzmi ti. Miri se fanat, molim. Laki. Molim. Pet, uslijedi se opet na moj server. Ako hoćeš tamo, ću ti ja dat stafa, od nadmina. Pošto znam da je dobar. Koliko igrač? Maks je bilo 90, ja mislim. 98. Ne še. Pa snimali da mi Jackson Akić. O, može, eto. Ja, čim budem tam admin, svi će da begaju sa sebe. Kaj, dobio admina već prijedno. Ko neki lik, ulizivao mi se da mu dam stafa, ja ga promotam na senior mod pusa i kvita stafa. Koliko bukova imaš, mrljo? 5. 17. Daj mi jedan. O, za jedan buk. Nema buk. Jo, čekaj malo. Najgori si na svetu, najgori si na svetu. O dva. Laki, idemo ja. Tpaj, Laki Haja do neke kordi. I tpaj ga do ovog. Do ovog lika. Tp, luk, ki. Ko je Haja? Ja sam s Lakijem. Ajde. Čekaj, nemoj još nas na village, nemoj još im port. Znači ti mene tpaj do Laki. Što botaš? Ne botam, ti si retardiran, popušavam ultra na server. Ali nemoj da sam joj port. Jesi ti normalan? Nemam ni botar i stresa, retarde malo u njih. Si glup, Klozi. Zašto boto s Kulenko, sve kad sve s Kulenko dobri, kakve probleme ti imaš? Kakve imam, dosta jake. Pokušavam ulča sre, kaže me što dosta sve, pa ti imaš majke probleme. Tebi znam izolano tu. Ajde ben ti mater, čuti. Koje probleme imaš da rešim ja? Ja, slušaj ovog fanatika jebat. Ne, neće mi ulča vaš server. To? Ne znam. Ne vidi to internet, možda zato. Da. Probaj. Da srušim cijeli Windows. Bano, daj mu banane sa... Probaj da slomiš kompjuter. Koliko ste retardirani! Isus, koliko ste vi retardirani, djece od okljeda ste prekopirali. Piše banan. Ja nisam djete, ja sam drago djete. A pilaj na ts.zonemc.gq. Eto još jedan dokaz da Skolenko se ukrao. Znači, Klozi, ti isto ko malo uman. Pa jebote, ja ukro jer mene mrzi da pravim sve. Alo, ukrali ste nam sve plagine, sve živo, jesi ti normalan? Mene nije. Još kad si bana piše. U početku nam je zovom bio tinspik. Mirite, alo. Da donesem pa nadal. I onda smo mi uzeli tinspik na e-trial i nismo editovali. A, i zato piše bana pil ts.zonemc.gq. Smiri se, alo. Idemo u poteku da se uzem rekao, smiri se. Jeste vi ko udari? Još gore odlagaj. Ajde, portaj me sada, njega nije bilo ništa. Evo, moram uć. Piše mi, you are already connected, da kika me. Ne možeš. Na šta moraš da uradiš? Da slomiš kompjuter i ponovo dođeš. Tako sad kupujem novu grafičku, ima 14. rođendan.
Ja igram sa 3-4 FPS. A ja nemam šumu, bre. Ti si najgori. Kako, bre, nema šumu, konju. Na kika, da mogu miš. Nemaš, a? Idemo 0-0, jesi čuo klozi. Nemam. Jesi čuo, majmune, juče smo aj Starman vinjeli zašto smo... Ajde, jedite govna, daj ovaj klozi neki room, idi. Max lag. Bye. Au, pičku materinu. Pričamo ovo isto vreme. Majmune, gledaj. Majn negde blizu 0-0, majnamo Half Pro 3, Half Pro 4. Volaj ovog retarda, ovog Razer cheatera. Ništa sam ga. I onda... I tpaj ga do Lucky High-a, nek pitaj Lucky High-a za korde. Ili je možda ga tpaš za igrača, ne znam. Jo, jole neki nam je ovde. Te bra, ovaj lik je retardiran, uzima mi sve. Kome muva sada? A? Kome muva sada? Ja nemam šumu. Ja imam. 600 i 700. I majmune, majnamo blizu 0-0. Majnamo blizu 0-0 da budemo bar full pro 3 sa sharp 5 ili half pro 4 sa sharp 4, lo čuješ? Tako smo i Starman vinuli. Pozdrav za Jole isto. Pozdrav za Klozi, a on je tražio pozdrav isto. Ti sjedaš Klozi sada, veći da sam ti gledao onaj video, igram s vašim teksturama, uzas i flashevu teksturu, on ti nini poslao to. Majmune. Klozi. Bratne, ja gledao peki dan onaj tvoj neki video, kao igram s vašim teksturama. To si uzao flashevu teksturu, on ti nini poslao to. Jeste. Nije. Pa imam screenshot, baby. Ali loša je ta tekstura. Koji si debil, znači on tebi ne pošalje teksturu. Jeste, poslao mi je na Facebook, ajde ne smaraj. Znaš, jel ti poslao na Facebook? 25 imam, 25 imam mojih govana. Apple-a. Idemo u UK, jel si čuješ, znači najmanje Full Pro 3 i Sharp 4. I onda idemo na 0-0. Juče smo aj Starman bili stekovani, ja bio full pro 3 sharp 5. Majmune, 600 i 700 dođe, jesi retardiran? Evo ti, znači tu imaš šeplove na podu. Evo ti drva malo ako ti treba od mene. Evo ti. U backpack. Pošto sam ja iscepao skoro sva drva. Ja majnam na 0 i na 500, jesi čula, ti idi na 500 0. I majnamo, znači dok se ne stekujemo bar full pro 3, idemo kasnije na 0-0. Sugar rate veće ima nego na ovim ostalim serverima. To mi se sviđa, ali loš je server još uvek, tako da... To je loš! Zato što ne volja. Šalim se, dobar je. Jole MC muzika. Ko to? Šta? Na Cheatbreakeru jole MC muzika. Ko je ovo pesma? Ovo je neka Lil Pump pesma, sad ćemo kreći. Do not disturb, smoke, barb. Pokam Dodo Park. Šta pevaš ti bre? Obrne.
Fuck, I'm pulled up out. Dobro, ja smislim da ovo Lil Pump. Ja minam na 0.5, sa iditi je na 500.0. Idemo, znači i napravi da ti korde bude oko 250-250. Čuješ? I onda se nalazimo, idemo na 0.0. Ali moraš da izmeniš bar sharp 5. Gdje ja da minam? 500.0. Ja idem 0.500. Ja mislim da je ovo, brate, Lil Pump. Hala. Neki u neka pesma što mi znam cheat breaker, a nije. A me na nula i idem 500 sada. Ne, evo, na 0.6 sam ja. Ti onda ide 600.0. Tako nam se proširuju vidici. Da, ja je plujem malo, imam samo 7. 7? 8, 9. Ajde, skuplje tu ima, bre, vidiću. A reci kad skupiš sve da podelim. Koliko ti imaš? Ja za sada 25. Ali uzmi da imam bar po 17 obojica, jebimo. Mitamo se 250-250, jesu čuo? Idemo sad na 0. Znači samo slušaj me nekako lidam, ja sam best u HC. Idi na 600, jesi čuo? Što ne platite Jaska bar $10 da vam streama, jeste glupi? On bi vam streamao sigurno puno što se njemu... Jel čuješ me, Klozi? A. On bi vam puno streamao što se njemu sviđa ovaj DR8 i svidao mu bi mu se i knockback i sve, 100%. Nije se zatvorio Belan. A večera su 11 i... 59, to ćemo da igramo u 12 zadnji ranke tu vidimo. A brate, sad mi nije ni toliko krivo kad zatvore main HQ, brate, na njemu sve ima isto na, kao na Badlionu. Main HQ otvore, brate, znači ako meetup dobar. Ja, pa igrao sam, vino sam već jedan. Ko je ti? Brate, jesi ti red, a da, on nema cheat breaker. Ne znam IP. Bukvalno ne može da se edita, ja mislim, jel tako? Šta sve tronom, Klozi? Pa ne možeš ti na IP, ne možeš ti majmune da igraš na main HQ kada... kada nemaš cheat breaker. Ti stvarno ne možeš da se kada nemaš cheat breaker. Naravno. Gledaj mi stream, Klozi, gledaj mi stream. Ljudi ko gledate stream, dobro vam mama. Pa ću se dobiti blok on, ljudi, ne brinite. Nemo, neću više. Gledaj mi stream brzo, kako je ovo moguće da ovo nastalo? Pa dobro, evo, mogu. Sljedeći uhec se neće biti. Šta? No šta, nakiću. Pogledaj mi stream, mentolčino. Idi, nakiću. Ljudi, je se vama sviđa ovo, molim. Znači, ljudi, svi u ovom mjesecu, što sam svatvara toga metru, znači svi ćemo neki Discord. Bajkrat je skoro pa završen, imat ćete rankove da kupite skoro. Imat ćete i pravi sufiks, moj patka. Da, practice, EHC, SG, Kohi SG, HCF, Heatmap, Clan Warovi i itd. Svako svoj jedan ću prvi rak. Imat ćete prefiks patka, znači moći ćete kupiti prefiks na Bajkratu. Storu, kako već. Brate, nije zanimljivo ovo što sam ja sad našao, brate. Ja sam bukvalno već onda full pro chat. Što našao svoje dijete u šumi? Šta? Dijete našao u šumi, super. Zviš šta je Edin brat prije malo rekao, ovaj mu rekao šuti. Rekao mu Edo, retardiran skeno, kaže ko je retardiran jebem ti mater? Brate, koliko je tu retardiran poroca, brate, kad? Ko džuza jevo. Kao tvoja kuro, mama. Već ti još imat Vetron. Stele, on je povodio. Kad postaš Vetron? Staš ti vječ, eto. Ti, znači se znači.
Onda ću vidjet s kim se zajebavaš, kontaš. A. Pička leti. Alo, ja cepam obsidijan 15 sekundi. Skolenko najbolje, ali... To znaš kako lepo je... Znači ljudi... Znaš kako lepo osjećaj je close kada možeš da igraš na cheat break. Znači ljudi, kako imate 1000 plus subscribera, možete dobiti tej po videu. Šta? Ko ima više od 1000 subscribera može dobiti pare ako snima na tvojeg netvorku. Svarno? Da. Odlično. Evo ti si moja ljuba, tebi bi dao i bez vezi. Pa znam. Ja mi džuzi da. Pa gdje ćemo mi još biti vetrona, okući vetron, učiću vetron, ako... Sve ću vam skarat, brate, iskaču vam spun, sve ću vam skarat, znači ću vidi vijet. Ajde, džuzi. Pa ajde, kad je u UFC-u, eto, reći baš vijet, kad je u UFC-u? Ajde. Kad je? U četiri. U četiri? Da. Ne u šest. Ima i sad, ali... Dobro, super. No, ovaj server treba se srušiti, znači sve sam dobio efficiency knjige. Al' tako, no? Ha, znači, treba se srušiti. Da. Sad hoće ti oboriti Tarak server, šta misliš? A gdje je on da se operiš uče? Pa džuza je, evo. Ne može. Keke 69, fat fatty web, keke. Regular. Regular. Znaš koliko me ljudi gleda, jučer me gledalo 20. Znači, svaki dan igra ima. Kada ću streamaš o najboljom serveru. Joj, slušaj. Kurana ti klozi? Kurana. Duzi mi. Ako ne budem sve prot dobio... Half prot, kako sranje od servera. Au, pičku bre, materinu više. Lozi, jebem ti server da ti jebem. Ja prvo... Znači, uzra biti svako djeci. Vidiš li kako vam se nosi? Ja sam uzra djeca, pohvali se tam dobro. Trebam dobiti... Sve živo nosim. Ti si džuza. Jem matru, ljudi, nema skam... Jel ti imaš nagić? Duže mi dobar je server. A jel stvarno sad UFC? Da, pa već da streamujem na kolo. Klozi, šta se ti usro od Tareksa? Pa Tareksa ako vam struži server neće biti togla. Hvala. Možeš ima na toglu, Klozi. Za pare. Dobro, ne bi tebi ni plaća. Ja, mene nula gledat. Dobro, sad kad dobijem... Net. Juža za merčik su rekao. Windows 5, 10 bita, šta sam? Sada, znaš šta je sve rekao merčik su? 5K YouTuber streaming, let's go baby! Ti omljer of Skype, ok, ti su vam rekao. Možeš ga skamati? Pojde te ne skama, glupa ne. I know.
Firano. Dorak se stita tu master. I'm all the way up. I'm all the way puru. Puru. Jebote Alija. Puru. Vigran pravi hub, S. Vigra tražio 120 dolara za hub, a neki 15. Oj, evo. Koga si izazvao? Pa ovaj 50 dolara, naravno jedin je sve sjebo. Sad ću ga je smalo, rekao me daj ovaj proof, daj ovaj proof. I naravno li klivo, do sad nam više sve bat s ovim sjerom. Znači, da ne jedo malo. Znači, kakvi su mu buildovi bili. Znači, Vigra sam tražio 15, a neki tražio 120. Šta znači da sad u tom... Evo opet streama, jer 10 sati stream. Igo! 10 sati streama, lik. 1 GB RAM, Windows 5. Ali kako si istrigerao tada kad si rekao da... Rekao je 10 sati ću stream. Sveći ćemo u kompjuter, reci. 10 sati stream challenge. Recimo da... A na šok se ga istrigerao? Pa znam, ali ga retardiram si. Cigane, moj majka ti drži u šupu, kaprove za internet. Brate, jadan si ispio, iskreno. Kako si jadan ispio? Iste džuza, jebo. Ozi, kako si stakovan, majmune? Full pro 1. Ne seri bre, retarde glupi. Ja sam full pro 3 već. Ti. Ti si najgori team da, kaži kaži. Nas je ko je babo, sad ćemo ajde nas ko je babo Windows 5. Šta? Ja sad znam se ko je babo Windows 5. A baš Windows 5 ili neki drugi koristi? A nije bitno koji Windows koristiš, brate, da imaš XP bio bi ti najbolji FPS u Minecraftu. Pa ne stima lik Minecraft. Ali svejedno u svim igricama bi ti bio najbolji FPS. Samo da je podrška nastavila, ali pošto nije jebi ga ništa od RTX. Dobar je Windows XP, Windows XP je najbolji bio. Alright, izmijem da ću ovaj vein. Ajde, džuzo! Jebaš ti moj. Ajde, džuzo! Sad ćeš ti vidjeti. Znaš kako se iznevirojeć? Znači, 5 minuta mi psao mati. No, sorry. Da. Kada, kad si mu ono rekao Windows 5? Da. I jednog igra. Zašto ga zezate? Lik se žali da nema aktivnost, a streama od 240p. I on mu rekao, ej moj cigane, lokacije prvom pokarala kad... A zašto ga zezam Windows 5? Pa kažemo da ima Windows 5. Ja mu rekao, majka ti drži u guzici kablo za internet, imaš 10 bita. Windows 5 i jednu gigurama. Um somat 10 minuta. Vrti retardiran je ono. Mislim i ti si stvar retardiran. Kaže, ovako mi u chat piše što ovako mi vidio idu dogovorio bi mi. Moja slika na baci. Sad bi rekao, može slika na? Na baci mi. Na baci mi ti materi kablo, šupak. Aleksa, ja ne znam, ja nije gledao tebe. Znaš kako se zove u Rosu, Robjaši, Rosu, ostalo, sad ću mi ja reći. Kako se zove, kako se zove? Robjaši, Rosu, ostalo, ostalo. Robjaši, Rosu, ostalo, ostalo. Sad ću mi ja reći ukro tu. Sad ću mi ja reći ukro tu. Da je Robjaš koji je njegova mama. Kaj si ti debil? Robjaši, ja. Sad ću mi zapraviti akaunt. Ovo je gori od tebe, klons. Aj ti, nahak, ti imaš i ti akaunt. Nemam. Kako ne imaš? Ima vlada. OP Bookshop 4. Sad ću ja primjeti vlada hoće. Sad ću ja zvati Džuzu, ona ima 100%. Majko ću ti sad kutaš. Šta? Znaš da majko ću uzima. Oć. Na kojeg, s kojeg akaunta nisam na banan?
polazi s jednog po jednog. Ajde, Đuzo! Ne vem, ti oca pederskog. Ajde, Đuzo! Šta ćeš ti? E, čuo sam da ovaj Tarax ima 11 godina. Ćao, čao! Cigo. Nikto ja reći Drmex, Drkex. Šta ovaj ljivaj? Ko? Drkex, nešto govori, Drmex. Ko to govori? Nešto govori yeah, yeah. Ko govori to? Ne, evo Tuško, ti ću ja reći, bro, ja tebi u Bosni. Daj mod, daj mod dok imaš. Šta? Ajde, Đuzo! Cigane. Stil tarđa, Cigane, šta će? Evo ga, Cigane, šta ćeš? Ti ljubim ti ciganka. Cigane. Jedna gigara. Jebi ti. Napiši 10 pita, 10 pita. Ljubim ti mamu. Raz. Napiši 10 bita da ima. Tareks. To neko sam sluša sad. Tareks. Uključi da čujemo i mi. Što je napisao? Šta je napisao, ne mogu izaći iz leva da vidim. Da nešto što je napisao. A, ko je cigan? Ma to onaj, danas onaj Drmex. Ma joj, jebeš mu seba, jeba. Kažu onaj Drmex. To onaj Drmex za nas. Do 46 subscriber, ljudi moji, do današnjih sub-gol. Znači mi opet share account. Do 46 subscriber do sub-gol. Cigan. Kažu još 46 subova do sub-gola, ima 5 gledalaca. Aj, kakim se uhatilo me. Aj, YouTube neko uhatilo, nisam nego kakio. Šta kažeš, Tarekse? Kakim se. Pa idi. Da napravite account, terča, cigan. Kako su bangom. Enter da su ovaj green. Kako imaš gapla, Klozi, kako si stakovan? Finesse gapla. Kako si stakovan? Full pro 3. Ne, seri, aj reci lep. Da ja u Turskoj jebim... Ja sam full pro 3 stvarno, ali ti jesi full pro 3. Bleja u Turskoj, a? Jebim Džuzu do kraja pojedna srpska. Bleja u Turskoj, bleja u... Bleja u... Bleja u crven kapi. Crvenke. Ovo je Nakić kriv. Boli me bre, baš uo, ti si kriv za sve ono drugo. Ajde, Vlado. Eto. Eto, što je kriv za to? Imaš na serveru? Što? Jo, neću imati više, boga mi pa to ja sada. Pa ja ti kažem. A što? Alami likovi, likovi kažu Nakiću, popravili smo server. Odmah skontraju da je bug, nisu cave-ove uradili. Znači 10 puta, pogledaj cave, ala... Pogledaj, uđi! Kako je server? Sred. Ja bolje bi sredio. Jesi stvarno full pro 3 klozi? Pa loka kad... Papi smo uzim, izim. Aj, požuri. Mi bar imamo otvoren server, vi to gledajte 5 godine i na kraju ima kurac za stavljanje njega. Oho. Pa mi toliko radimo, ali znaš kakav će bit. Biće bolji i od svih u sebi. A ti si kao neki owner tamo, što? Mama jeban, taj da šu... O, gde tebe, zamisli Tarek se u Stafirulu jebati. Biće. Takav je, onako operisan jebati. Mamu ću ti uvesti, turnovirala. Mamu ću ti jebati. Zamisli njega, vrati. Ovo ti isprozio komu ima. Ajde smanjite malo ovaj diarite. Smanji ovaj diarite. Si retardiran? Eto napravio sam kanal, sad ćemo opisovat matir. Da ćeš to da radiš, retarde. Air chicks. 5 slajko ima. Air chicks. Šta je komunikacija sa Cigo, majko ti jebe? Cigare, jebim ti majku. Sad ćemo pina, pina na čeka. Uvoj cigane, ne dostoješ. Sledio, širo sam te nista, jesam rad. Ja, peva je lepa, Artix. Pero, Juzu. Koji se osnovno išao u Musa Ćastić? Juzu, pa Juzu. Išao u osnovno Mite Balije. Išao u osnovno u cigani. Cigane. Cigane, čao, čao. Koji osnovno je išao? Mite Balije. Ja pravim Sharp 5, majmone, ne budeš li imao Sharp 5, ima da te otkinem glavu. Ale, idem ja poslije da UHC da ručam i poslije ćemo Fortnite. Dobro. Da vi nam ove će. Ja, da čisto sumnjam.
sad. Hvala majmune, čuje mi se njegov live u mom live. A ko to streama, šta je to? Erčix majmune, znaš ko je Erčix? Ne znam. Cigane. Što ga zezu? Cigane. On ga zeze, ne znam ga ja, nego meni malo smiješno. A zašto? Zato što mu je rekao, zato što je jednom rekao kao zašto nemam aktivnost na live-u. I Tarek mu je napisao kad imaš Windows 5. I kad ima 10 bita Windows 5. Windows. A jedan si Tarek se, boga mi. Ti mi opet napisao Windows 5? Windows 5. Opet. 1 giga. Rama i... Pa čekaj da ga čujemo. 10 bita. Cigu. Eto ga. Napisao sam. Cigu, ne igraš. Čujem ga, čujem ga, čujem ga. Vidi ti mi izašlo. On mene je blokao sad cijelog YouTube-a. Pa če je pulka, sam opisao mater cigansku. Giganta, misliš cigant. Šta je rekao? Ali mi vam se zove gigant. Gigant? Cigani. Kako mu zove armija giganti? Jebim ti mamu. Jebim, evo ga cigane. Jebim ti mamu. Pa si istrigirala ti? Hoću. Možda sada i više ima tak dono, volio bi da i ova ima jedno 150. Eno ga opet onaj lik koji pravi akaunte, ljudi moji, tako da ono lagano ga ova Embrah treba malo banovati, jer to je jedan te isti lik koji stalno. Nek nekru na iza. Šta pa ćemo na nula klozi? Ti ga ne vridi. Klozi. Klozi. Sve što ga blokam. Ava. Kako si stekovan? Klozi je mama iz kurva. Klozi, kako si stekovan debilu? Dva pisa pro tri. I koji sort? A slab si. Aj gore, ne. Daću ti jedan moj sword. Evo. Jedan moj piece. Hoće da ti napravim piece pro 3. Te bra. Hoću, voda mi treba. Koji piece nemaš pro 3? Boots, chestplate i helmet. Boots, chestplate i helmet. Pa ti imaš onda jedan piece pro 3. Da. Koji si ti debil retardirani. Najgori si igrač s kojim sam mogu da igram. Koji ti, koji imaš pis samo? Legi imam samo, nemoj da me smaraš, bro. Evo ti helmet, daj mi tvoj helmet. Slučajno sam to napisao. A nisam tebi, ajde daj mi tvoj helmet. Uzmi helmet i daj mi, jebim ti sve sporo. Nikad neće igrati sa mnom u HC, eto, nikad. Daj! Imaš još 10 sekundi, neću ti dati moj pro 3 helmet. Jel si uzao? Tako nema. Nema, neću sad dobit helmet. Čekaj bre, majmunč. Šta radiš bre ti mentolu? Nađe se onaj klik, bez slike i treki bedez i nikom napisao zdravo. Pro dva helmet. Ovaj ga banalo, mislio da sam ja. Pro dva helmet mi daj tvoj. Sad sam ja 3 pisao proti 3. Odo cigani. Koji ti još, koji si rekao da ti fale pisao, jel ti fali chestplate? Majmune! Chestplate i boots mi fale. Chestplate i boots? Boots neće dobit. Mnogo smaraš bre, mnogo smaraš. Pa zato ti neće streamat više nikad. Neeee. Da, da. Sad ti ozbiljno kažem. U 6 novi stream očekujem. Kako da ne. Ja bi tebi streamo svaki. O, boli me bre dupe. Ja igram s tobom ko retard i ti me još jebaš, mrš.
Ajde, dođi 0-0, ja sam 0-0. Ne sari. Ja ti stvarno kažem. Pravim ti protrič aspet, retarde glupi. A? Pravim ti protrič aspet. Dobro, ja sam protrič. Evo ti. 0-0. Evo ti protrič aspet. Sad smo 3 pisa protrič, što si ti nesposoban. Jesi uzao protrič aspet? Da. Jel ovo fireless? Da. Ovi debili sad igraju meč. Koliko je... Koliko me gledalo uopšte ljudi? U 16. Tarek zebava Erčiksa, možete da odete da vidite njegov stream, ali ne sad, pošto gledate mene logično. Znači ovaj server igra, imate UHC u 6, 9 i u 3. Kao što vidite sad je onaj u 3. Mi smo na cheatbreakeru, tako da ne hakujemo ovaj put. Ja imam shot 5, mene boli u... Bojice smo 3 pisa pa 3 shot 5. To jest nije stišao. Ja 0-0. Sad ću doći. Prikil. Šta ima? A niš. I'm a bad boy with a lot of hoes. Drive my own cars and wear my own clothes. I hang out tough. I'm a real boss. Mo, jete cigan, ode cigan. Moja cigan malo to sam crvenka. Pardon, prno sam crvenka. I ja. Jako mislice na koji naše zvuče. Kada crvenku ja udarim po kuzici. Ako uđeš dobijaš kurac u pitku. Jebim ja crvenku crvenku. Može 0-0. No znači glas u mi dominira crvenka ko kurva. I ponaša se... Ima šeplove. Ponaša se crvenka ko da me kurac dira, dira. Tako si lep. I ponaša se mi... Nema je plova. Ko da me čula. Ne, ne. A te defon zvoni non stop, zvoni non stop, zvoni non stop. Uvijek Milonku zovem. A te defon zvoni... Ajde, džuzo. Uvijek crvenku zovem. Osam F5. Oj, crvenka, šta si to učinila? Proda ovcu, proda kozu, kita moja pršeplona, joj, joj, decu napravim ti ja, crvenka i obranda. Ona voli se prcat, sad će njoj kurac do grla, joj, joj, joj. Koliko imaš levela, majmune? Crvenka moja, koliko imaš levela? Se jake, ja volim samo i tvrda me kapička, joj, joj, topla majmune, meka za jebance, topla suva za prdance, oj kako ja volim sve, obranjen sine boži, joj, joj, kako volim crvenginu pičku, joj. Čekaj. Evo ga blokaš. Koga Tarek zajebava? Close, ja? Tarek zajebava ovog Jerčiksa. Kako Tarek tako nije na blok listi, bo? Kako to, kako to izgledan? Da, ja ne izgleda. Meni nije Tarek na blok listi. Uskoro ćemo sa facecamom streamove, pa što naručuje na kontakt C920. Kako Tarek nije neko na blok listi? Ne znam kako se zove ona Jaskova kamerica, koliko je platio? Koliko je platio Jasko kamerit? E, valja. Ma 2 eura, poštar. E, valja ona kamera. Poštarski servis. Znaš te vrati ovaj tvoj gledalac sa streama, nađeš? Šta? Ono ću očeo isto, ja ću sam napisao. Kaže, mene je banal sa streama, napisao sam mu da imam Windows 5 jednog igora, boj daj chat, nađeš. Ne, seri, popet je misli da je to ti. Nemojte vam to pisat, lik se ljuti. Erčk s Anteh. Ko, kako se gledali koji je to napisao? Anteh? Ne, Debo 601. Koliko ljudi me gleda? 20, ili tako? 15. Dobra ti aktivnost za jedan kar. Šta 15? Nije valjda 15, malo prvi 19. 16. Rola 32 xpack, hvala puno. Ko je napisao? 17 gledalca. Malo pa sam imao 20. Brate, nije zanimljivo kada vi nam svaki game, razumeš? Niko više neće da gleda te perspektive. Isto ovo što nije zanimljivo.
Kaže, to je onaj što stvarno piše loše o meni, kaže djebo. Šta se kurva, ja čula, čula, ula, ne. Majmune, imaš 4 levela. Imam jedan. Ajde da ti napravim pro 3 helmet. Ajde šta. Pa ne možeš, ti možeš da igraš. Kaže Devo, kaže Devo 691 da čurca na drugi account, to da gleda tečak sam stream. On sam vidio da će jedan lik bit. Šta ću ovaj da kiraš? Nemoj Lucky High da diraš. Nećemo Lucky High-a. Šta na tvoj fan, ovo? Ajmo dole, ajmo dole vama ispred, samo da ti napravim. Odi Ante da piš, odi Ante da piš. Ajde. Ajde. Odi Ante Hetikč. Ja znaš Ante kada ti? Znam. Još sam spasio na Astromu. Spera bože. Ja me da vidim što mu pišu. Evo copy levela. Aj pišite, da imam Windows 5 1 GB rama, pišite to. Evo pisam u Ante, imaš Windows. Šta je da pisam u Ante? Imaš Windows 5. Dođi, nemoj da ti kopaš levele, si ti retardiran. Šta je da pisam u Ante Herčiks? Šta? Šta? Napisao, imaš Windows 1, imaš Windows 5, 1 gigu rama, kakav 10 sati snimuš da ti izgori. Dođi vamo, retarde, imaš ti pro 3 helmet? Koje, šta ti fali pro 3, retarde? Helmet, ne, boot. Drži. I kako si napisao? Daj moje pro 2. Daj mi tvoje pro 2. Sada smo 3 pisa pro 3. Sada si ti full pro 3. I kako si napisao, Erčka, se čuješ? Pa ja sam bog. Idem ja sad da napravim sve pro 3 pisa. Aj se li upišem, hoće. Znaš li kako si napišao? Da li imaš Windows 5 i 1 GB rama? Koliko jadno? Ante mu napisao kakav ti ide sati stream, da ti puk izgori sve. Je li ozbiro ima 1 GB rama jer te sprdaju neki Leo? Napisao krok si da. Rodo, ti iz toga banujte. A ti boga koliko čovjek ima. A nije da ti. Ljudi, on misli da smo svi isti, znači slobodno pišite. Imate moje odobrenje. Imate moje odobrenje, svi pišite. Kluzi, gde si retarde? Dole. Gde je dole? Dođi vamo, dođi vamo. Lupane. Kaže neki naduvana deva, sad ću ja dosad vetron. A sve oni što ga pljuju. Tarek se ajmo doniraj i napiši mu. Naš je napisao, Qdox MC. Ima lik, jednu figura na Windows 5. Jednoga mare dolupi. Stani glupane. Hoću full pro 3 dima. Full pro 3 hoću, ne smo. Tarek! Evo napisaš ja lik i jedna gigara. Tarek! Hvala za sub. Doniraj mu i napiši mu evo ti za novi Windows i za... Još je lik napisao 1 gigara i Windows 5. Svi pišu. Ajmo na Marita. Neko te rejdo. Mene? E, bude. Idemo na Marita. Koga rejdo? Šta napisao? Stani glupane. Napisao. Hvala su. Ja da krio. Vidio komputer i pa ima jednu gigu rama. Hvala su, šta je ovo? Rido te neko. Rage pump. Army. To rage pump. To je sovjetrana. Hvala za sup. Na pljubi account debo. Pozdrav za Đuka. Kome je rage? 23. Hvala za... To rage pump životinje. Hvala za sub. Ili to ja dobijam suboje ili neko drugi. Ili Arčik dobija suboje.
E, kaže Rage Pump da kaže svima da idu na R. Koliko Rage Pump ima gledalaca, jebote? Evo sad već. Oni imaju ima 5. Beži, kako će tajma? Si full pro 3. Nač, neki ko radio tako caj, nač, ja tamo dolazi ovi sajda. Kako ste vi retardi glupi? Nakić, koliko ima subscribera? Kud ću mi se rasti? Nije, pa šta sam ja retard? Izbriši poruku, Hante, izbriši poruku, Hante, brže! Šta? Hante, izbriši poruku! Skutana sam ja! Koju poruku? Ečko smo se stream! Ečko smo se stream! A posti, brate, retard! Šta ja, Erčik se, nisam ja to. Ovo je Tarek retardira. Ovo je lik što se kida, on je to. Da, stvarno čovjek ima Windows 5. Šta ti je rekao, na što ti je rekao Erčik? Šta? Na što je rekao Varius, na što je rekao Varius? Šta? Druže, jel ti to grmi Windows? A, šta? Druže, jel ti... Šta je rekao? Jel ti grmi Windows 5? A nisam ja to rekao, ja ček sam gledaš ovaj debil Tarek, sa ovaj što priča sa mnom, ovaj retar što se smiješ. Jadan da ima Windows 5. Da šta ti je rekao Edgex? Da si vidi da si glup, da ću igraš Minecraft. Dobro, kad je on snima na MC još ću... Koliko? 5, 6 slika. Sad ćeš to 100, majmo. Ja crkaj mi su, brate, koji su vi kraljevi. Ali još trima. Neki Leo rekao, na joj tako taj način, tamo dolazi ovi sa drugi garama. A još streama? Ej, hoćete da uđemo na stream i da... A tu sad i streama, dakle, uzijemo se da nađu friendove da si pišemo. I da mu spamo 1 giga... Sad ćemo donirat. 1 giga armi da mu spamo. 1 giga. Sad ćemo donirat, gdje sad stream? Dođi gore, manje. Sad ćemo donirat. Gdje stream? Napiši mu evo ti za novi Windows i... A nemojte retardio, stvarno ste retardio. A on ne zna ni koji je Nakić od nas trojica, to je problem. A on ne zna ni koji je Nakić od nas trojica, to je problem. On sad misli da Nakić, Nakić. Ođe bre, mene killaju bore. Pa jes Nakić, Nakić, ljokaj ću staj. Sada ih podaram sve. Znači, donate money. Evo ga, catch is Erčik se. Evo si. Debil nije, ne bro, donacije, debil. E, seri. Nije. This broadcast dobro, kad završim UHC, svi idemo tamo. Recimo, Ante, napravi novi account, recimo da uključi donacije. Disabled smo donacije. Ljudi, koliko me gleda ljudi, ajde, reci mi Tarkse koliko me gleda ljudi. Jel Merček sar mi raida? Koliko? 30. Au, brat. Pa počne da ono bolam streamat. Brate, baš mogu imat puno gledat, ovako. Samo da Jasko streamim, imao bi dva gledala. Da. A ne to je ovako što sam bilo s Krepicom jučer. A radiš... Šta je pa ovo jedno? Svi govor gena gigarama. Kaže neki prade. Ja, majke mi idem posle napravim. Mislim, ja već imam 50. Ja imam 50. Idem da mu stvarno... Pamat. Da mu pišem 1 giga arm. Te doniramo za novi ram, Tarek se. Ajde, ukradi mi još jedan kill, pa ću... Ajde, nemoj da lutaš, shove armor, daj mi nešto. Ništa nemam pro 3. Ljudi, pro 3 mi daj. Oti na Erčik sam stream. Ajde, pro 3. I napišite. Da, sam ti. Da bilo, oti na Erčik sam stream, napišite do... Neba, donacije, ljudi. Svi daj nešto pro 3. Idite kod... ...jutuera... ...Erč... Čekaj da se sklonim na taj moment. Kako me gleda? Svi... Vajes, šta je ovo? Vidite na... A nemoj da šta pišeš, vidite majmune, pa ne... Kako si ti glup? Vidje ovo vrata, lav. X, Hix, ispanajte u Windows 5 i 1 GB. Koji si tira? Ja nemam nijedan kill bre, debilu. Šta će naće? Pazi, liku viza. E, rip. Nije rip. Fajtam Lejlu. Al piše neko. Baci kišu paru. Nisam bitno za komp. Znači, kaže replay igre, ja igram MC. Šta je MC?
Kaže neki lik Derna, ali tu je 1-2-1 od njih. Kaže... Kaže... Napisao je na lik, mačio se. Vidio se biti jednak igra. Musim i kill me. Komu napisao? Znaš što napisao na lik Derna, ali tu je 1-2 od njih. Kaže, odom da nijad ima. Šta? Neki... Tarek se verca je. Nemo pisat retarde kod njega. U repressive loop. Tiš mu pravi za kao te druge klozi, pa ćemo... Ali će smešno mi, aj. Donacije, kaže Q-Dog smrt. Da mu doniramo za još 1 gigabit. Daj mu da miksu, napisuje je Windows 5. Daćemo kasnije. Adam MC Bakić. Ti mol na laki, a nećemo. Ovi su tvrda orah. Ajmo na do MC. Ajde. Koja je tekstura? Tekstura koja je? Aurora 3.2. Aurora 3.2. Oj, me razvalio. Upal donacije, govorim njim KD. Ode Buk, Bukić. Leđa. Decam, majmune. Ja ovo grej. Sad će da naprave drugi akvart da ti zvezaju. Kako zna ovaj? Peži! Taj sve zna nešto. Neko peros imu. Pao sam. Pao sam, glupane. Desi? Sići? Nećemo ih. Nećemo ih. Asajn ide. Ajde, sačekaj, samo da im koliko me gleda ljudi. 22, velik pozdrav sve. Evo ti mi mod, Mić. A nije fora, brate, nemojte mu pišete to na streamu, brate. Ovaj Tarek vam to govori. Šta on, on samo gleda, vidi Nakić i onda Nakić kriju. A to što Tarek prenosi da ima gigabajt rama. Brate, dropao sam sword. Unfreeze me, dropao sam sword. Gledaj sad, kada napiš jedan tekst i on pipi win dos 5 i... Unfreezaj te, dropao sam sword! Majmune, glupi... Ajde, unfreezaj me, kretenu! To niko nema. To je najbolji, brate, konfiguracija, la. No ti iskreno, niko nema tako dobru konfiguraciju. Evo neki napisao tekst on pipi win dos 5 i na gigarama. To sam ja s drugom. Da sam napisao win dos 5 i na gigarama, majmune, glupi, to niko nema. Koga gleda ljudi? Brate, li sve likovi smog streama ga gledaju? Čak da im? Sat i 10 minuta, solidno. Evo plać. Ko? Vidi koliko je došlo, vi ste retardirani, nemojte tomu pišete. To što ovaj Tarek se nagovara. To je s komu napiše ima rank na toggle network. Kad malo bolje razmislim. Neki lik napisao 500 megabita rama. Kako se zove, reci? Sad ćemo dolirat. Ko ti je Nakić Army najjače? 23. To! Erčik, sa ne znam ga ja, nego Tarek si ovi retardi. Mislim, nisu gleda retardi, to su prosim. Kako ti je Erčik? RCHY X. Alo, Borderus. Nije da ga će streamat. Šta? Ovo je najspešniji stream do sada. Ajde, ajmo close. Majmune. Close i assignali su nas. Ko? Mi sa ovima retardima. Čekaj, ček da se skupe. Ko da se skupe? Ovi na Erčik Sarvi. Pa viš da nisu želi. Neki lik propisao pesmu. Gdje ladno? Neki lik propisao. Sa 12 megabita rama i Windows 3. Ko napiše manji Windows ima veći rank na toggle networku. Evo. Hvala su. To je neka donacija šta? Sad ćemo da proverimo, stani. Donaciju sam dobio. Ajde. To, Tarek se životinje.
Znaš što je napisao lik? Znaš što je napisao lik? Erček, sve jedna donacija, jedna gigara. Lil Abma flying into the sky. Zove ga neko, zove ga neko. Lil Abma flying to the sky, Lil Abma. Nemojte kluzat, Petro, dobar je sever. A slab je bio, slabo gira. Mislim, hvala da. Ja ću vam dat para, zavis, ne neću ti para. Ne, najbolje. Dece! Ne, seri! Beži, beži! Najgori si. Ja sam najgori. Najgori si na svijetu. Ljudi, svi na Erčiksov stream i piše Windows 3, Windows 5 i 1 giga RAM. Nemoj da pišete to. Pišite to, pa to je najsmješniji smijek. Daj vam rank na vetru. Izađete dobiti na vetronu i na toglu rank ako to napišete. Ko bude prvi napisao mi? Pa i sad kad mu napišu i jedan Fića rank nešto. Napišite Fića Games Army. Vidimo što. Daj sad. Evo ga. Windows 5, nisao 5 puta. Imaš. Fiću neki. Windows 5, 1 giga rama, majmune, glupi, tu niko nema, smrdiš, majmune. Sad, koji ste vi bolesti, nemojte više, nije smrdiš. Fićar, teki. To sam ja. Dobar, čovječ. Možeš da utišaš, Čale, to malo. Video sam. Posledan. Znaš, napisao lik neki Goku Zmaki, haha, imaš Windows 97, 246 rama. Pravog slajca Windows 5, 1 giga. Pa je komentator retardiran. Znaš, sve mu poruke sa streama deleted, ono. Niko ne piše. Vi šta mi je napisao Twitter game, vi ste pička game army. Napisao lik na mom streamu. Znaš šta, znaš šta? Vamos. Vamos! Znaš je vas na pisu! Znate, mene više sad zanima što je nevi... Znaš je vas na pisu! A Marius je najjača kraljina, bratu. Imaš više gledalca od sljedećeg sam. Znam. Vređite mater, ali ne, Ernada. Evo, evo i ja ću sad da napisu. Šta, final fight? Ajmo, Lucky, batino. Gledala je, gledala. Napravio sam account Windows 5, 1 giga. Ne sad. Ajde, ajde, healaj se. Zove, šta? Alo? Dosa me neko. Lol. Jebem ti ciganski... Kom je dosa? Hajmune. Čekajte. Brate, ako me neko kilo, brate, baš ja. Naši stream zapalit ćeš. Da je bravo. Imaš neki napisao 691, imaš Windows 5, 1 giga rama kada stream. Koliko jadno jebote, malo da me ghostaju. Umro, ja sam umro, verovatno, u HC-u. To je bravo, ne vredi kad me dosaju. Ne, ne sam da se login. The game has already started, svaka čast kome je kilo, nikad više neću streamat na ovom serveru, eto, boga mi. Znači, Klozi, ako ne uđeš odmah na serveru i da me ne respawnaš, nikad neću streamat više. Eto, boga mi moga. Znači, uđi odmah i respawnaj me. Ali si na UHC-u? Nisam na UHC-u. Ajde uđi. Jebote, kad mi pukne stream, neko me dosa, respawn sada. Jebote. Ajde, super. I respawnaj onog lika još jednog. Kupo sam u sve. Nisi. I respawna još jednog onog lika, ne znam. Jebote. I respawna i koga još? Glavi nema i sad armora. Neću nikom više. Neki kažem Ronač, hahaha. Vidj, ja nemam na stream tvoj moderator. Sad ću da im je mamu pičku. Sad ću da me je mamu. Opet sam pukao. Pucam.